Pozdrav svima ljudi, danas ima novi klip. Danas radimo Petit Challenge. Almedin je otišao po Petit, donese Almede. Požuri. On će raditi smo Petit Challenge. On se tamo. Poslat ćemo i njega danas, a raćemo i na Almedovom kanalu. Hajde požuri. Hajde. Da. Gdje prva snapije? Ovdje. Čekaj, tu smo za to. On će me snimiti, on će stopa. Sumnjam da neću. Znači, tu. Ne sumnjam, već znam. Hajde jebu. Čekajte. Stoperca. Hajde. 3, 4, sad. Ljudi, 10 sekundi je prošlo. Još nije napoj. Evo, 20 sekundi ljudi. Da li će uspjeti? Idemo. Pustimo mene, evo gledajmo to. Idemo, 40 sekundi. Pa ne, to ćeš se pokupiti. Idemo. 45 sekundi. 50 sekundi. Neće uspjeti. Imam Bog da to uspije. I 5 sekundi. 3, 4, sad. Gotovo ljudi.